na ovaj festival me je pozvala, tj. Dala mi je predlog da se prijavim, Blaženka Đerčan. Ja sam ono rado pristao, pošto dugo nisam bio na takvim festivalima i tako dalje. Sam utisak o festivalu mi je bio jako lep, ono, jako lepa atmosfera bila. Mogu da kažem da je bila dosta jaka konkurencija i dosta je bila konkurencija. Da li je bilo nekih 29 ili 30 učesnika, što je ono jako dosta. Pevao sam pesme Slabi figovi i Strom i Čito Labuć. Pomagao mi je da ih ostavam Juraj Suvi, mislim, učio me, da. Dobio sam nagradu za nošnju, zato ja sam sasvim zadovoljan. Pantalone i kapce sam dobio od dede, košelju i prsluk sam dobio iz Hložan od teta Hruškarove. Sljedeće godine isto idem u Piznice, samo što ne znam da li će imati vremena, pošto planiram da idem da studiram u Slovačkoj na fakultet, tako da ono, to ćemo vidjeti još, ali ja bih vrlo rado želeo da idem.